Danas, u praktičnoj ženi, od roštiljskog mesa, koje je ostalo od praznovanja, pravimo pikantne enčilada tortilje. Ivana Desetko. Gracias, muchísimo. Nakon teške i jake hrane, prijaće jednostavna poslastica. Tortu od maka sa čajnim kolutićima spremamo zajedno sa Valentinom iz Leskovca. A ljudi, moje niti jednostavnije kod klep šokolača. Ovo će nam svima olakšati kuvanje bez vage. Koliko grama sadrži kafena i supena kašika šećera ili soli, a koliko grama namirnica koje najčešće koristimo staje u žoljicu kafe. Dobrodošli u praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.